Evo, koristim ovu priliku, ljudi, da vas pozdravim i da vam prikažem kakva je situacija. Ovo je istorijski nivo reke Pepeljuše, koliko ja pamtim, za 50 mojih godina. Znači, ovo je katastrofa. Izlila je Pepeljuša na više mesta u njenom donjem toku. Evo, ovde mala Vrbnica, jutro, 6 sati, katastrofa. Evo, izlivao na igralištu. Znači, to se nikad nije desilo. Do sada. Nadajmo se da će most da izdrži u maloj Vrbnici. Ovo ja za mojih 50 godina ne pamtim. Bila je velika, ali ovoliko nije. Kao što možete da vidite, izašla je van korita i to dosta.